Remont na bloku B2 je u toku, nivo izvršenja do prošle nedelje iznosi oko 30% planiranih aktivnosti. Projektna dokumentacija se privodi kraju, a isporuka rezervnih delova i materijala teče dobro, kaže Dragan Živić, direktor termoelektrane Kostolac B. Važno je istaći da se radi bez zastoja 24 sata normalno, angažovanje u toku dana je veće i tada je broj radnika na našoj lokaciji oko 550. Preduzeća sa kojima privredno društvo termoelektrane i kopovi Kostolac ima potpisane ugovore o izvođenju radova, u noćnoj smeni angažuju 60 radnika na zavarivanju. Što se tiče dnevnih aktivnosti, preduzete su sve mere iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu i poštuju se naredbe rukovodstva privrednog društva i smernice iz EPS-a. Ono što je najvažnije je da sve ide po planu, nema povreda na visokim temperaturama i nekih problema zbog zaista otežanih vremenskih uslova. Prati se gantogram radova i možda još uvek rano za neku ocenu. Da li će se izvršiti sinhronizacija bloka 1. novembra ili nešto ranije, ali je veliko angažovanje svih koji učestvuju u radovima da se ispoštuju zacrtani rokovi. Glavni nosilac svih aktivnosti je Energoprojekt, sa kojim kostolačka kompanija ima redovnu komunikaciju i analizu urađenog. Planiran remont bloka B1 u ovoj godini je zakazan za septembar i trebalo je da traje 25 dana, ali je direktor Dragan Živić uputio zahtev da radovi budu obimniji, što znači da bi ovaj remont trajao duže od planiranog. Planiran remont bloka B1 predviđao je smanjene radove, ali pošto treba uraditi zahvate na kotlovskom i turboenergetskom postrojenju, poslat je zahtev da ovaj remont bude obimniji sa produženim aktivnostima na pojedinim pozicijama, da bi mogla da se ispoštuje planirana proizvodnja prema EPS-u. Kako je istakao Živić, remont bi bio duži 10 dana i omogućio kvalitetniju sanaciju slabih mesta na crpnom sistemu kotla.